Ja sam htio da napravim neku priču o ljudima koji su se nekad bivša nam zemlji družili, a i sada se ponovo sreću posle više godina, a imaju sada decu koja se tek upoznaje. A trofejni sport? Da, a nema ništa lepše od košarke koja je bila nekako jugoslovenski sport, ali u košarci su nekako, da mi ne zamare, futbaleri uvijek bili malo ovaj... Zamerit će mi svakako. Ajde, nek tebi zameri. Ovaj. I nekako mi je to bilo ovaj, lepše da bude košarka, da bude nekako sport koji po krajnjoj liniji, eto, i dan danas postoji ABA liga, a u futbolu nikad. Ne, nikada, prošlo mnogo vremena da se napravi. Ali smo mi jesmo, pa jesmo, nego ovaj, da, mislim, eto, mislim, i to je nekako bila ideja da ta da košarka koja zaista, ja mislim, u svima budi neka fina osjećanja, a ovo je jedna romantična serija koja priča i o generacijama, i ocu i sinu, ali priča pre svega o prijateljstvu. To je priča o prijateljstvu i ljubavi, a to su najlepše priče. Da, ponudio sam sve epizode. Čim snimate drugu sezonu, dakle, bili ste zadovoljni s prvom. Da, i uspešni, i drago mi, evo sad je krenulo osmi, vrlo brzo kreću u Hrvatskoj i to i meni jeste bila ideja da se ja snimam druge sezone u Sarajevu. Jeste. Bili su neki poznati košarkaši, bili u tim epizodnim ulogama, Dina, Raša, Predaga, Mijović, što vam možete reći u drugoj sezoni, kako će biti? Pa vidjet ćemo, da sad ne otkriva. Ja, biće i neke izdrija. Biće. Da, biće i neki stari legendi. Tako, malo ih je teško da navatati na termine. Nama je bio te odnosim u prošli put, ali smo uhvatili u Beogradu. To vreme je bilo, tako da... Znam da druga sezona nosi puno kompleksnije ruse za njihovo. Jesu. Ovaj... Da. Nekako je... Da kažemo, ima više tokova. Sutra vam je rođen dan, koji ćete dočekati u Sarajevu? Hoćem ja dočekati, ali proslavit ću Beograd, pošto idem posle podne za Beograd. A sutra već idete za Beograd? Da. Evo, počet ću da ga slavim u Sarajevu. Molim vas, što se tiče, nekako su sve čašće iza kamera, nego ispred kamera. Ne znam, tako je ispalo, ali trenutno mi to više prijatno.